Šta su preduslovi da bi se učestvovalo u ovoj popularnoj trci kraj jezera? Pa, glavni preduslov je da imate crvenu kapu Deda Mraza. Ja sam se opremio za nju i spreman sam za ovu utrku. Ono što nije bitno, to je fizička kondicija i sprema, jer svako može da trči u ovoj popularnoj trci. Ali tu je organizatorka Elvira Janoši koja će nam reći kakva je ova trka i šta treba još znati pre nego što se dođe na Palić sa početkom u 11 sati. Ovo je trka Deda Mrazova. To u stvari pod znacima navoda, jer ne mora niko da trči, može, ali ne mora. Mogu da dođu porodice sa malom decom, u kolicima deca, pa onda babice koje izlaze iz crkve pa da šetaju jedan krug. Svi će dobiti medalje. Ovo je u stvari trka zadovoljstva za mlade, za stare, za školsku decu, za rekreativce, za aktivne trkače, kao i za radne organizacije. Ovo je već 19. godina, znači nešto ima u ovoj trci. Nešto neverovatno. Počeli smo sa 6-7 trkača i evo sad već računamo da će biti oko 2000 trkača. Šta vi mislite da je tajna uspeha? Verovatno to da u zimskom periodu ljudi nemaju gde da izađu i u današnje vreme kad samo jurimo pare, samo jurimo da bolje živimo, potrebno je ovo barem jedan dan malo da ispustimo gas, da budemo sretni, da se družimo i da budemo veseli. Eto, čuli ste jedan lep recept za lepo druženje. -3 je na Paliću, pred vremensku prognozu da kažem, ali sunčano, nema snega, bit će, kažu, i +3 stepena, tako da će biti i vremenski lepi uslovi za trku zadovoljstva, trku Deda Mrazova na Paliću.